Nećemo mnogo da pričamo o pandemiji koronavirusa. Nismo očekivali, snašlo nas je, nekako smo se s tim izborili. Međutim, usred pandemije, usred karantina i usred korone se pojavi jedan klip na YouTube-u. Za vrlo kratko vreme postane hit na društvenim mrežama. Za nekoliko dana postigne na YouTube-u više miliona pregleda. I nas jedna mlada devojka iz Užica obori s nogu, jer napiše autobiografsku pesmu, kako se tog trenutka osjeća, odrepuje je i to sve uz Mozarta. Evo kako to izgleda. Evo svaki dan, isti mi je plan. Ne znam gde ću, ne znam šta ću, pa bežim u san. Ruke peri, kožu skidaj, čisti ribaj, gledaj stan. Probala sam čak spremiti ručak. Renar igla nešto puče i nastade mrak. 26 godina, ni na pomolu mi brak. Vežbaj klavir, ne ide mi lako. Vežbaj terce, ali ne zvuče tako. Čitaj knjigu, fokus mi je nula. Gledam bledo, isto kao mula. Ako kinem pak, na oči pada mrak. U zadnje vreme napreduje samo pritisak. E da li proći više ljudi ovog sveta? Smak, sebe više ne mogu da gledam. Fali malo da se prosto predam. Ludih misli prepuna mi glava. Da, da, prepuna mi glava ludih misli. Ja ću pozdraviti Nađu Đoković. U neka pesma kaže: zdravo Nađa, dobro mi došla. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Inače, Nađa, ćerka naše gošće Biljane Prokić. A mi smo jednom prilikom, Nađa, da ti kažem, Biljana kad mi je gostovala pre nekoliko godina, onda smo pričali o njenoj tituli najmame tamo iz 90. neke godine. Tako da, drago mi je da si tu. Ali što se ovog klipa tiče, svaka ti čast. Hvala. Kaže, dragi, kako je ona ovo uspela? Kako si uspela? Šta si radila? Što je najsmešnije, ništa nisam radila. Samo sam... Pa si imala vremena da napišeš. Imala sam vremena i tekako i da napišem i da otkrijem da ja ovo zapravo mogu. Dobro. I onda dok sam sve ovo pričala, kao da su bile dve Nađe u pitanju. Jedna koja ovo deklamuje i druga koja gleda i kao... Šta radiš? Kako ovo radiš? Tako da, drago mi je da su se sinhronizovale te dve Nađe u najbolju moguću verziju, tako da... Ne znam kako, prosto izašlo. Ali pazi, ovo sada traje. Ovo traje nekih tipa 3 i nešto minuta i samo mi otkri tajnu, je li ovo bilo iz prve ili si se snimala više puta, pošto ovde rezova nema. Ovo je sve odahog. Ne, ovo je odjednom, ali nije iz prvog puta. Dakle, vežbala sam prvo nekoliko puta, pa sam onda snimila. Dobro, dobro. A kaže mi sad, kada bi ovaj trebalo ponoviš, jesi probala? Jesam, jesam. I? Mogla bih, pa izveštila, slomila jednom vilicu i sad ona klapće sama. Da, klapće sama. Samo da vam kažem, ono što je interesantno, to mi je otkrila njena mama, Bilja po prirodi nije brbljiva. Čak povučena osoba. Tako da ovo što sada vidite u ovom klipu uopšte ne liči, rekla bih, na nju. Je li istina, Nađa? Istina, istina. Inače, imam tendenciju da sporije pričam i volim prosto zato što se bavim i pisanjem poezije i recitator sam. Dobro. I ovo apsolutno nije meni primereno, ali očigledno mogu i to. Ali vidi, da li si očekivala takav uspeh? Evo, u najavi sam rekla, mislim, zaista si tako, publika se zapalila, znači bum si napravila. Nisi očekivala, pretpostavljam? Nisam očekivala uopšte. Pretpostavljam da su se sve okolnosti nekako krenule meni u korist. I to što su svi ljudi bili zatvoreni, što ništa novo nema, i što su to videli, i onda je to bilo zanimljivo. Nađa, divno. Ajde samo da te upoznamo sa publikom. Nađa je student. Tako je. Šta studiraš? Pedagoški fakultet. Znači, bit ćeš učiteljica jednog dana? Možda, da. Možda. Dobro, imaš onda više opcija, pretpostavljam, u glavi, pošto si završila i klavir, nižu muzičku. Dobro, i čime se još baviš? Ja se bavim, što se tiče umetnosti, ja sam onako tu zastupljenija nego na ovim nekim misaonim poljima. Bavim se pisanjem, pevanjem, komponovanjem, umetničkom fotografijom, svojevremeno modelingom, ali i poezija je najdominantnija kod mene. Vidi, ja to sve imam ovde napisano, ali sam htjela da to ti kažeš. Nekako je slađe iz njenih usta da čujete. Evo sada samo ćemo pokazati knjige. Nađa je donela, ja je zamolila da vam pokažem. 3 knjige si do sad napisala. I kaži mi, su one dostupne? Da li mogu da, eto, gledaoci ako ih zanima, pročitaju? Evo, ima tu i poezije i proze, da kažem. Mogu da je pročitaju. Poslednja koju upravo pokazujete, i zapravo Slavu, i da. Dobro.
tek treba da ima svoju promociju u Beogradu. Lepo. I vrlo uskoro će to da bude. E, pa tako lepo. Da, evo, neka ova prilika bude da ih prosto obavestimo o nečemu što tek sledi, a ako bude dobra volja, neka i dođu. Hvala ti mnogo što si došla. Meni je eto sinula ideja u dogovoru s tvojom mamom oko emisije, oko svega, i onda sam ja saznala još nešto. A to je da ti divno pevaš narodnu muziku, naročito te lepe tradicionalne pesme. Jel' tako? I onda smo ovaj vrlo spontano, što kada je moja karijera u pitanju, vrlo retko to radim, ali nisam odolela, pošto je Nađa toliko slatka i ovaj, divna ti je energija, što ja jako volim, da ti nama nešto otpevaš. Mi smo samo onako probali s orkestrom, hvala orkestru na saradnji, i da nam nešto otpevaš, jel može? Može, naravno. A pazite sada, kaže, a što ti je mila kćeri, Jele Kraskopčan i Nađa Đoković? I ovo će biti hit na YouTube-u. Izvoli, Nađa, podijum je tvoj.
Šta kaže dragi Domić? Kaži to da javnost čuje. Devojka je rođena za pesmu, za poeziju, ima talenat neverovatan, ima neverovatan smisao za brzalice, a to naravno zahteva i inteligenciju i odmah može da se proceni čak i samo na osnovu videa koji je snimila za YouTube. Njena inteligencija, a kreacija je njena poezija, stigao sam malo i da pročitam neki stih. Jesi malo pročitao. Da, a sad kad sam čuo kako peva, definitivno sam očaran. Devojka stvorena za sve. Očaran. Vidi, Nađa je toliko jedno milo dete. I stvarno, sad kad sam je malo bolje upoznala, sve mi nešto ne ide uz onaj video, uz ono repovanje, uz ono... Ali tako, ne, pazi, to je gluma, da, to je gluma. Tako da ne pada iver daleko od klade, Biljo. I to je to. Nađa, ja ti želim svu sreću, ali ja moram jače od mene, s obzirom da je tvoja karantinska pesma postala hit, himna karantina, da kažem ja. A nadam se da se Mozart neće javno ljutiti tamo negde. Možeš prevrtati. Tamo negde. Ako ništa, bar ne može da me tuži. Ne može da. Ali dobro, njegov turski marš je dobio novo ruho. Ti si mu sad malo to sve obojila. Ali evo ovako da ja probam, pa sad ubi me, ali jače od mene. Samo malo. Evo svaki dan, isti mi je plan, ne znam gde ću, ne znam šta ću, pa bežim u san. Ruke peri, kožu skidaj, čisti riba i gledaj stan. Probala sam čak, spremiti ručak, redna ringla, nešto puče i na sve vrak. 26 godina, ni na pomolu mi brak. Ništa ne valja, ne valja, ništa ne valja. Uznala bežbe. Mogu ti reći da je bilo loše. To oko braka je bilo malo... To oko braka malo zapelo. Da, malo, ne znam je poljeljeno. Ne, oko 26 godina malo zapelo. Dobro, Nađa, draga, hvala ti. Ostani ti tu sa nama, a ja ću zamoliti mama Biljanu da otpeva nešto od Nade Obrić, kaže dugo te dugo očekujem. Blago je Košanin, divan kompozitor. Eto i njega da se setimo. Može. I Bilja u nastavku. Divna pesma.
jednom ne bude, zauveka sklopim oči, kada se sa ovog sveta kao sneg istopi. Kada se sa ovog sveta kao sneg istopi. Da li će se setiti da sam tebe voleo od velike ljubavi razvoleo. Da li će se setiti postane, da li ću tebi kao ljubav da ostanem, da li ću tebi kao ljubav da ostanem, da li će se setiti pesma kad je pevaš. Hvala ti. Hvala, hvala. I na ovom ugođaju. Zaista uvek divna. Razbolesno se od emocija. Jel tako? Razbolesno se. To je stvarno. Ova Luisova pesma, ovaj, mislim da kod mene nikad nije ni pevana, bar ne na ovakav način. Ovaj, pa ne znam, ali je definitivno jedna od najlepših Luisovih pesama. Jeste. Luis je imao divne pesme. Evo, meni je mnogo žao što nisam nikada upoznao Luisa. To mi je ovako jedna od želja neostvarenih u životu, jer smatram da njegove pesme imaju tu neku emociju koja je vezana za moj neki senzibilitet. Ja ću samo gledalcima evo da preporučim. Ja sam imala priliku da upoznam Luisa, gostovao mi je u više navrata u mojim autorskim emisijama. To možete pogledati na YouTube-u i zaista mi je drago. Kao i Šabana Šaulića. I njega sam gostila više puta. Pevala sa njim duet. Nego šta? Da, tako hajde da malo da pravimo ovo. Nego šta? Hajde malo. Aha, gledao si, slušaj. Gledao sam. I to je stvarno onako lepo što kaže imati uspomenu. Lepa uspomena. Dragi moji gosti, pa preostaje mi samo da se pozdravimo. Ova emisija mislim da je bila posebna i gledaocima. Spomenka, draga, hvala vam. Hvala vama na pozivu, meni je bilo prelepo. Da učestvujete i dalje na amaterskim takmičenjima, da onako pevate kao i Dragi, kao i Bilja, kao i naša draga Nađa, i srca i duše, i da osvajate nagrade. Samo ćemo reći da na festivalu Prvi ton,
koji će se ponovo održati u decembru, sviraju renomirani orkestri i Ljubiša Pavković i Vlada Panović, mislim, ljudi koje moramo da spomenemo. Jeste. Samo što bih ja dodala, ja volim da pobedim jednom, da dobijem to prvo mesto, ali bi mi bilo žao jer me više neće zvati. A tamo je lepo druženje. A to lepo druženje. Toliko lepe mlade dece imaju, stvarno se... Neka vi pobedite, pa onda neka oni vas zovu. Pa e tako, jeste čuli savjet iskusnih pevača. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Vidimo se na festivalu ponovo nekom divnom. Daće Bog, hvala vam puno. Dragi, hvala ti puno. Nema na čemu. I da mi uvek pevaš tako lepo. Bilo mi je drago, bilo je iskreno, bilo je iz duše. Kako bi to u poeziji rekli, onako. Bio sam... ovako, evo reći ti ovako jednu duhovnu rečenicu. Bio sam kontempliran u tvojoj emisiji. Inače, dragi pun ovako novi. A to znači, prvo duboko sam onako bio skoncentrisan na svaki delić, na svaki stih pesme koju sam pevao. Hvala ti od srca. Hvala ti od srca. I evo Nađa i Biljana. Dakle, mama i čerka, Nađa Đoković, Biljana Prokić. Hvala vam obejma. Hvala na pozivu i veliko mi je zadovoljstvo što eto i Nađa tu. To je za mene ono, kako bih rekla, evo, roditelj si pa znaš. Znam, nego šta, nego znam. Najveća satisfakcija u životu, tako da baš smo zadovoljni i sreći što smo ovde. Tako je, Nađa, ti samo napred, da završiš fakultet i da nam napišeš još neku takvu pesmu. Videla sam ja, ima i ona karantinska pesma, pa drugi deo, pa tu svašta nešto. Ali samo ti dalje da pišeš, da budeš vredna i ono što je najvažnije, da ostaneš svoja i tako mila za uvek. Uvek i za uvek. Naravno, hvala. Srećno ti bilo. Veliki narodni orkestar naše kuće pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala vam, momci. Drago ekipi, naravno, hvala na realizaciji emisije. Mi se vidimo za 7 dana ponovo, utorak večer 21 sat. Umeđu vremenu nas gledajte u repriznim terminima i naravno ne zaboravite YouTube kanal Neka pesma. Kaže, ako ste nešto propustili, možete da vratite pa iznova. I evo za kraj, Biljana, zamolit ću te da uzmeš mikrofon, bit će moj behare. Svako dobro vam želim i uživajte u pesmi. Sure.